Ja da vidim ko je to. Ko je to ne od toga? Znamo da hodiš na ovan nije. Toga se što je s pisanča. Samo da go snimamo to je hubav pisanč. Pisanka, de. Pisi, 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 pisi. Pisička. Bunicka, pisička. Anđelinko. Дома, да? Семейна мама, като оздравяй, ще ходиш навън от клетката. Гуська. Маничка гуська. Маничка.